sa nekim što nije došlo u krevet. Mali budžet. Ivana je bila u krevet. Ovako ćemo. Jedan. E ovako. Ti to izabaci. Sebi još nisam dala budžet, ljudi. Ti ograniči. Milice. Sebi još nisam dala budžet, ovako, sebi zameram par nekih gluposti, par nekih greškica. Keriću, možemo? Ima pravo sebi da ne nestane ovih srednjih. Sebi zameram par nekih greškica. Ako mi drugi ukažu na to prijateljski, ja zaista saslušam, zaista radim na sebi, zaista se trudim, analiziram sebe, preispitujem. Hoću da promenim, naravno, i te neke greške koje sam napravila, da ne ponavljam. Sebi dajem srednji budžet iz razloga što sebi zameram neke stvari za sada. Vratit ću se na ono kako je trebalo da bude i kako će biti. I naravno, zato što sam htjela, eto, još jedan veliki budžet da ode nekome. Sebi dajem srednji budžet, idemo dalje. Evo, Miki, kad si već tu, mogu i tebi da dam budžet. Ej, možeš, samo reci Miki ti šta imaš o meni, pa će mi on preneti. Ja uopšte ne želim da slušam šta takav budala kao ti imaš šta da kaže o meni. Da, evo, reći ću Mikici, što se Mikija tiče, krenuli smo, družili smo se, desila se ta neka situacija sa cigarama. Ja sam se izvinila, pokušala sam to da rešim. Ti si isto, Mikice, tu nešto pokušao da pomogneš. Ne razumem odakle toliki bez i zašto toliki bez ka meni. Juče je zaista urnisao Božu. Meni je, onda je Tamari govorio neke stvari da sam loš čovek. Mislim da je to too much. Mislim da zaista nisam loš čovek. U ovom trenutku naš odnos, dakle, okej. Na mene bila bi ponosna i ti, Bože, ne bi bili jadni. Od mene imaš srednji budžet. Ne bi bila jadna. Od mene imaš srednji budžet. Da molim. Hvala ti. Od mene imaš srednji budžet. Ja pamtim i cenim sve ono lepo što je neko uradio za mene. Bio si tu, branio me, bio si mi podrška. Meni para, ne treba, ja novaca imam. Bio si mi podrška, ali ne razumem od toliko ovde, mislim, ajde, okej, sigurno ima gorih, da ne kažem da sam ja nešto mnogo bolja, ali da kažeš da sam loš čovek, evo, izvoli. Postoje ljudi koji transparentno rade loše stvari. Da. I sa njima čovek zna na čemu je. Ne, ima ih mnogo, ja hoću to Uroš da krenu od bilo koga. I vi znate na čemu ste sa Urošem, sa Pero, Žikom, Mikom, koji rade transparentno neke stvari. Da. Ja imam problem sa ljudima koje prihvatim, kao što sam tebe prihvatio na početku. Marinković zna, Uroš zna, svi s kojima si imao sukob, koji zna, nemojte, pustite u pičku materinu. Ja to cenim i ne zaboravim. Ne, ali sad, to što sam se ja kasnije uverio da zgovno, to je druga stvar. Ti se, znači ja svakog ovde mogu, znaš šta mogu da očekujem. Ja ne volim Ljigulje, ne volim da se neko ponižava. Ja sam tebe prihvatio kao neko ko kaže da je umetnica, da je ovo, da ono. Onda dođemo u situaciju da neko na silu želi. Meni je jako, ja ne mogu da se družim sa nekim ko, na primjer, Ivan je neko koji je tebe vređao, podsmevao te, sprdao te, nebitno. Da ti dođeš, i on je čovjek bio u šoku, kaže, Mikel, mogu da je me ovo pitala, da ti nemaš ni stida ni srama da ga pitaš da budeš voditeljka s njim na radiju. Ja rekao sam da bi bilo fora. Kao što je ovo fora? Ne, nije, ne bi to. Okej, meni jeste. Da ti nešto kažem. Loš humor je isto jedna od stvari kojih se Miki Đuričić grozi. Dobro, okej. Loš humor, to je ovaj bivši dečko što je izašao, što te ostavio. Tog dečka si ti jako ponižavala. Taj Bože da je mene slušao, bio bi dostojanstven. On je izašao kao gospodin, radio pravo stvar. Ti si ovako, tog dečka te vređala, ponižavala. Ja sam gledao, dolazio, evo Mikica Bojanić je svedok, da plače šta mu radiš, koliko ga ponižavaš, šta ga teraš da radi. Da ne pominjem kad si tražila da pošalje papuče, da ne znam šta, šminku. Da te najviše nervira, rekao si, ona ti je sto puta rekla da nećeš ništa biti sa njom. Prvo, da. Ali si ti, sinoć, došla. Znači, menjaš priču. Ne menjam. Ti si došla, sinoć, tom čoveku kog si odbila sto puta i rekla da nećeš biti sa njim. To je legitimno svira. Pomakazivala čoveku srce. To je legitimno svira. Da bi bila gazda, dobila
imala 5 minuta. Imaćeš ovu nedelju i to ti. Ti si se juče ceo dan trudio da ja to ne budem. Ne, mi se sprdali s Božom. Ja volim da budeš gazdrica do kraja realitija. Mene boli kurat. Razliku mene i vas je. Ja sam neko ko moli svakog u izolaciji da me slučajno ne stavi za gazdu. Ja da mogu, ja prespavo ceo dan. Imaš sreće što sam ovako ne raspoložen. Jer kad ustanem uveče, tad sam raspoložen. Kad ustanem popodne, nisam raspoložen. Jadno je što ti stvarno možda imaš šta da kažeš, šta da pokažeš, obrazovana si. Nemoj na silu. Ja hoću da bude mama. Ja hoću ovo. Ja hoću da bude. Ako produkcija te nije prepoznala, ženo, to je Irma prošle godine držala ruku od 10 uveče do 3 ujutru, ne vide voditelji. Dobiješ da nominuš u 5 ujutru. Ja se javljam, ja sam tako, ja sam profesionalac, hoću, nije mi problem. Sine, da ti nešto kažem. Ne ide, jel imaš, jel nemaš x faktor? Od x faktora kao i većina imaš x noge. Nemam x noge, ali veruj mi. Nemam, to je glupa fora. Ne može se na silu se postati dopadljiv i upasti u nešto. To narod ili ljudi te prihvatilne produkcije da je prepoznala u tebi v radiovoditeljku, rekli bi Miljana Popović je radiovoditelj. Dobro, okej. Ne Ivan Marinković. Ja smatram da ovde žene treba da se potrude i žene same. Gde su žene? Žene same su sebi ovde nametnule da budu marginalizovane, da peru za novac, da prodaju cigare za novac, za sreću za novac. Pokaži mi prstom žena. Primaju platu, primaju platu. Pokaži mi prstom. Pa jesi ti ovde starija učesnica što ti nisi napravila prostor za žene da zarađuju na radu, da primaju platu. Pokaži mi prstom ponašanje žene, da se ponaša normalno, da ne kradu, da nemaš, ne pričamo o ovim starijim ženama koje imaju porodice živote. Joj, odvrtna ti je ta frekvencija, molim te ću. Pokaži mi prstom ženu koja nije slagala, koja se nije jebala po realitima, koja ne krade, koja ne muva, koja ne laže. I ja ću kazati žena. Ja žene ne vidim. Ja kažem, Miki, ja to i kažem, zašto smo dovedeni u tu situaciju da ovde muškarci mogu da se kreativno izraze i da primaju platu za to, a ovde žene peru za pare, ja prodala cigare za pare, neko sređuje fioke za pare, dok muškarci rade kao radiovoditelji i prime platu za to. Žene su ovde krive. Zato što su talentovani! Pa dobro, a šta? Ne, nego, okej, ajde da vidimo i te žene. Ima i žena koja su tamo. Upravo je udarila na produkciju. Ne, nego ne žene. Da produkcija diskriminiše žene. Ne, nego ne žene. Ja sam rekla da su žene same krive. Ne, ljudi talentovani. Žene su same krive. Zato ja sam ovde prvi put. Ja se borim da se dokažem, da pokažem neki svoj talent. Ali ne, ne moš na silu, Maso. Dobro, okej, moja stvar. Ne moš na silu, 33. Moja stvar, sa tebe to ugrožava. Ništa samo ti kažem. Ne ugrožava me, jer si govorila da smo bili dobri. Ja sam govorim što nismo dobri. Prvo, nismo dobri zbog kutije cigara, zbog onog skandala gde si ispala govno. Druga stvar. Zato što neko koga sam ja prihvatio i mislio da mi može biti prijatelj, kad vidim da se ponižava i da radi fejk stvari sa Božom, da moli i kuka... Ti znaš da se koliko si Bože meni kačio. Ti znaš to, Miki, nemoj da se... Evo, ti znaš da ti se kačio što si... Pa jeste! Što si mu davala lažnu nadu opet, sino. Kad sam mu davala? Znaš da nisam kad ti ga nadam? Sino si mu da pokazala srce da ga voliš. Ide kući! Ne, to si radila da bi bila gazdarica. Ej, Miki! Što si uzela pare od tog čoveka. Šta sam uzela? Čovjek mi je dao nešto na poklon. To što vi pričate o nekim... 8.000 ne znamo, rekao nam se. Ne, neko me je dao on pola. Nije uočio. Nebitno, uočio da ti kažem. Ti si tog čovjeka ponižala. Ti nisi išla da se pozdraviš sa... Što bi si ti pozdravila s nekim ko te proganjao tvojim rečima? Da nisi znala šta će sa njim? Da mu posaljaš srce i da vičeš Božu šmekeru. Da je bila gazdarica. I to je legitimno pravo, ali kaži, jadna sam. I ja nemam problem. Božu šmekeru sam mu rekla zato što sam slušala šta mu Zola govori, a on je na sve to ostao dosadan sebi zbog toga šmekera. I ovo čestitati, ja te podržavam. Ja nisam znao da si lezbejka, ja podržavam. LGBT, dobro, biseksualka, ko se ljubila s matorom. Sad je meni jasno o čemu se odradi. Boža peder, muvo lezbejku i ništa se nije desilo. Ja sam se ljubila i na filmu sa ženom. Tako da, Miki, htjela sam još jednu stvar da ti kažem. Zvezdan i ti, naravno, Mikica, jako ste mi dragi. Zvezdan. Mi smo jedinke. Ti si u ovome već dugo. Mislim da si negde postao ciničan što se tiče ljudi. Da nas sve gledaš kroz reality likove. Da nas odmah praviš neku tipizaciju stavljaš da su neki pionke. Kroz reality govna gledam većinu ljudi. Pa zašto? Zašto? Nema govna. Pa ja nisam, možda ću postati. Si rekla, vrati mi moju kutiju cigara. Pa donela cheesecake, donela sam ti. To su znaci dobre volje. Evo i ovaj budžet. Serem ti se u cheesecake. I ovaj budžet je znak dobre volje, Miki. Miki, ajde. Ja sam rekao, što nisi pustila da te uvatim za pičku ono kad smo bili tamo. Ajde, Miki.
Dobro. Da, idemo dalje. Znači, rekla sam da ću naravno...